oče Pavle, ti si sveta živi. Toga nema ko ti se ne divi. Djela tvoja i tvoje umeće, niko nikad dostignuti neće. Dan nedelja tvoga predstavljenja, pamtit će te mnoga pokoljenja. U prisustvu Božijih anđela, sva su tvoja nedostižna djela. Odmah Bogu sveće da proglase, kako ti ime ponavlja se. Ljudovi sveti, takvog nema, ko će to poveti. Ako ti si mnogi svatljenja, sveti primer na stezi spasenja. A za one koji te ne vole, žen pa kao to. Šoče sveti, uvek bio, uvek si sa nama, i pomažeš svetim molitvama. Zajedno smo, uvek se molimo, da se Hristom život proživimo. Zajedno smo, uvek se molimo, sa Hristom život poživimo. Nema veće ljubavi od tebe, kaže sam Gospod, nego da čovjek da život za bližnjega svoga. I Gospod prima svaku našu žrtvu za našeg bližnjega, za ovo koje je tu pored nas, kome treba pomoć. Kad je jedan pitao Gospoda, ko je bližnji moj, Gospod je ispričao priču o Samarjaninu, u kojoj nam je u stvari rekao da je svaki čovjek koji ne voli naš bližnji. Znači, samo kad se okrenemo oko nas, vidjet ćemo mnogo naših bližnjih kojima treba pomoć. Ako dajemo ljubav, dobit ćemo još više ljubavi. Znači, to je nešto što ne može da se potroši. Ne može ako se okačimo na nepresušni izvor ljubavi, a to je Gospod. Evo, ja ću vam pročitati jednu malu pričicu iz naše knjige Čudna lica poslovica, koja se zove Voz se vezuje za rogove, a čovjek za riječ. Tužne su i strahne reči prosute u prazno, izgovorene u vetar. Čuvaj reči kao novčiće, ne rasipaj ih, ne troši ih ni na šta. Reči ne treba da landaraju, nego da što vernije odražavaju tvoju unutrašnju istinu. Niko te ne treba da govoriš, ali kad govoriš, govori kao da si uvek svestan zašto nam je Bog dao moć govora. Dobili smo reči zlatnike, a često govoreći postupamo kao da su to reči kamenčići ili blato koje možemo da frgnemo kud nam drago. Izgovorena reč mora da bude tačna i da te obavezuje. Mora da odražava duh istine i kad nije sasvim precizna. Zar misliš da smo mi od premudrog Boga dobili to nepregledno obilje reči kako bismo pomoću njih bolje lagali? Ne misliš, Bogu hvala. Uči se od malena da ispunjavaš obećanja, da držiš reč. Vežbaj. Ne žuri da obećavaš. Ne moraš izgovoriti ni jedno obećanje, ali čim zinjaš, čim kažeš, uradit ću to i to,
uradi, mali čoveče. Ni veliki nisu takvi. Znam, zato ti i pričam. Ah, kako su odrasli i kobajagi odgovorni ljudi, kad neodgovorni prema sopstvenim rečima. Možda je to stoga što im kad su bili mali, niko ovo nije ponavljao. Leti, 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 i Gospodu sleti, aj Boži joro, dođe tebi skoro, doneće poklone Božje vasione, Srpkinjicu krasnu, poštenu i častnu. Ćeš čekati, Gospod će ti dati, o tom treba znati, Boga će slušati, drugog neće zvati, Bogu živo dati. Slaganje oboje, Božije i tvoje, s Bogom ovoje. Hristos vaskrese, radosno nese. Mora zvonite, zima javite, Hristos vaskrese, radosno nese.
Vaskrs krese, radost donese. Hvala ti Bože, sve ti se može, Hristos vaskrese, radost donese. Hvala ti Bože, sve ti se može, Hristos vaskrese, radost donese.